Ja se nalazim u akvarijumu, pošto su tri dobre ribe pored mene. Devojke je iz grupe Feminem. Ćao se, devojke. Ćao. Evo ako, za samom početku vi ste predstavili ove godine vašu zemlju, ili tako, na izboru pesme Eurovizije. Kako ste vi zadovoljni? Kako je bilo sve to? Onako, organizacija, jer ste kao ovi naši momci, no nema, ostali bez daha, koja je to energija i sve onako, fenomenalno tamo. Ma ne, super je Čekaj da te dodirnem, ajde. Ne možemo još ti sad. Još ne možemo doći. Ovako, nismo ostali bez daha, zato što smo trebali čuvati dah za ovo ovdje, jer pošto se mene tiče, ovdje je scena puno, puno ljepša. Življa. I party! Da, da. I ovdje imamo party, potpuno smo odmorne, zato što smo neopterećene i ne znam, ovdje se vidite nama da danas nešto puno pričam. Recite mi ovako, kada se pojavite na plaži, vas muvaju frajeri? Je li nas što? Muvaju frajeri. Muvaju. To je prvi put čujem taj izraz za... Kako vi kažete to kada vas... Bare, love. Ajde, bare. Bare. Pa šta ja znam, nekako najviše Nedu bare, ja ne znam. Nedo, zbog čega te najviše bare, šta misli? Pa mislim da ona trabunja. Iskreno da kažem, ja ne sjećam da niko bario, ako vidite da sam fino, bogata, nisam izbarena. Šta ti snimaš dole? Šta je, diš se? Ne znam, evo ja sam primijetila da muškarci vole pogledat, isto kao što žene vole pogledat, ali nema tu nekog barenja, niti sam, ono, kažem, moguće da bare, a ja to neku užim. Mislim, to je sve, samo do našeg stava, da, to je. A da li je bolje kod žene da ima neku harizmu ili da je ono seks simbol? Pa, ja mislim da, lijepo je biti lijep, na prvi pogled kad nekog vidiš, ono super izgleda, ali mislim da nije, svako ima neki drukčiju viziju ljepote, znači ja mislim da je ipak presudna ta neka karizmatičnost osobe, znači kad se neko stvarno smije, ono upija te taj njegov osmijeh, razumiješ? Tako da ono, sve opet dovisi. Mislim da takve osobe koje imaju tu karizmatičnost su stvarno zanimljive, a imaju ljudi koji su lijepi, ali su mi ono totalno bezlični, ledeni i ti gore nemoj više snimati dole, jel? Reci mi, je seks pre ili posle braka? Ajde, Bona, ajmo. Ajde, ajmo, ajde, za koju televiziju? Čućeš posle, ajde. Ja sam udata žena, tako da... Znači i pre. Mislim... Šalim se, devojke, ajde ovako da vidimo. Ajde, sam začnemo sada, pre ili posle, sam mislim. Ja ne znam, nisam probala. Dobro, ti? Vidiš se. Ja neću odgovoriti na to pitanje. Dobro, ajmo, devojke, ovako. Čujem da uvijek pevate vašu pesmu, jel bi mogli nekog narodnjaka ovako da mi otpeva tu? Ne. Hoćemo ovaj hit... Aha, šta mi je broj? Šta bi ti gadala? Nisi ti za nju, zverka si mala. Šta bi ti njen broj, što bi ti gada, vidi za nju, uradi sam. Hvala vam puno. Eto, hvala vam. Jelena. Jedna od emisija Kada padnu maske izazvala je pravo čudo, onako mnogo komentara, kada je u njoj bila i Jelena Petković. Jelena, čao. Gde si ti meni, druži, moram te ljubim. Onako dobro emisiju, pazi, toliko sam intervjua dala za koliko radim na televiziji, 15 godina. Ali ovo, nešto si ti tu, a rekla sam ti kad nije bila upaljena kamera, meni je jedan od najdržih intervjua i emisija koju ću definitivno pamtiti, morat ću te molim da mi daš, možda mi niko nije snimio. E, a sad ovako, mnogi su primetili ove godine Jelena Petković, sve tri večeri ekstra izgledaš. Prvo večer ona haljina, juče onako neki vamp stil, a moraš mi reći šta se to desilo, Jelena, da li si nešto... skratila, produžila ili čisto onako si se dogovorila s nekim ljudima i možda ih poslušala? Da, evo ovako, znači, prva stvar, poslušala sam svoju Maju, nutricionistkinju koja mi je dala savjet i da sam otišla kod nje i rekla, Majo, znaš da dosta mi više da budem debela voditeljka. Uspjela sam da skinem svoju kilažu. O mom stylingu već jako, jako dugo brine se Dragana Mašović ili ti Gaga Ups. Da ja ovako lepo izgledam, to je moj drug Srđan Petković, tako da, eto, to je mali tim ljudi koji je počeo sada da radi sa mnom. I mogu ti reći, po prvi put se osjećam kao, ajde da kažemo, prava zvezda koja ima svoj tim ljudi oko sebe. Želim da budem drugačija, želim da se promenim i to sam rekla kod tebe u emisiji. Želim da skrenem pažnju malo na sebi i da se posvetim sebi. Dovoljno sam se posvećivala nekim drugim ljudima. Hvala ti puno na komplimentima, jer znam da tvoj kompliment pravi iskreni srca, a nije ona super izgleda kad se okrene. E, sad ti reci, kako ti si se osjećala kad si se ove godine ti pojavila na Bini Sunčanih skala? Ja sam je to neki dobar osjećaj? Jeste dobar osjećaj, znaš, bilo mi, prvo sam se uplašila da ću se okliznuti i pasti, pošto je bilo tako klizavo, ali mene mnogo ljudi nije prepoznalo to veče.
ona haljina bila koju sam ja, kad sam videla, se zaljubila u nju. I rekla, Jelena, imaćeš je. Da, to je Blue Girl Blue Marine haljina koju sam dobila od moje prijateljice Jelene iz Lenda. I ovo, kad sam je videla, ja sam se raspametila i rekla sam, to je moja omiljena haljina i to ću da obučem te večeri. Iako je nikad u životu nisam nosila štikle, sam počela da nosim štikle. Pa, ženstvenije i mnogo... Dobro, sad nisam u štiklama, sad sam u nanulama, ali dobro. Žurka je večeras, pa ne mogu mnogo u visokim štiklama. I Jelena, za kraj, ko je tvoj favorit i šta misliš, koja će pesma Bako postati hit? Ne, ako ne uzimeću u obzir plasman uopšte. Pa, moj favorit, misliš, Večer novih zvezda i pesma Leta. Aha, Bojan Bjelić mi ima tako dobru pesmu. Meni se dopada, mislim, nek priču šta hoće. Ne veze što je Bojan moj drug, ali meni Bojan i Neda Ukraden imaju odličnu pesmu. Jako se pričaju sve i svašta i tako. Vidjet ćemo, evo, ostalo je još nekih sat vremena do kraja. Jelena Martinović ima tako dobru pesmu, ja nju tako, Bože, meni joj znam da je moja lutka od porcelana. Znači, to je jedno tako divno stvorenje da ja ne mogu da ti opišem. Hvala, sad ću ja biti poštovani gledalci. Sada je trenutno koliko sati, samo da okrenemo moj sat. 10 do 12, mi smo na festivalu Sunčane skale. Vi pratite emisiju Kada padnu maske, a moj gost u ovom izdanju emisije Kada padnu maske je Siniša Medić. Dobar dan, Jelena, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste, Siniša? Ja, evo, nešto sam se prehladio, čuješ da kašljem, pa bežim iz kadra. Da. Dobro, Siniša, vi ste već poznati kao jedan od najboljih muških voditelja, ja, ne samo u Srbiji, Crne Gori, nego i šire. S obzirom da se vaša vrlo popularna emisija... Emituje gde i vaša. Emituje u Srbiji, Crne Gori i Bosni putem satelita. Ajde, te ljubim, dosta je. Bio je to Siniša Medić, moj gost u emisiji Kad padnu maske. 0.11. Pozdrav od Voda Voda mikrofona. Što je vlažno. Ono što je najbitnije, mi smo se u Herceg Novom super proveli. S ovog festivala bit će nekoliko pesama koje će se veoma dobro zavrteti i postati veliki hitovi. Za sledeće godine iz Herceg Novog veliki pozdrav, ljubim vas i pozdravljam vaš Siniša Medić. Ćao!